Какав си ружан, бре! Отпала ти Кайла, брале, вучи се по патосу! Чварци, кавурма, печенје, кисо купус, краставчић и мекике. Поздрав, свете! Добродошли у Outlast са Мацолом, краљем месечних мена, Плиме и Осхе, господаром универзума. Прц! Елем, синови моји, ко што видите по мом гласу, нешто ни у реду. Мало сам се прехладио, али нема везе, то нас неће спречити да се данас уплашимо заједно са Outlastом док чекамо Outlast 2-ку. Дакле, настављамо. Уколико је све како је било и уколико се ништа није зезнуло, ja sam ostao u onom kontejneru malom, odnosno u onom đavolu za preslačenje. Da vidimo. What the fuck? Dobro, sad će ovaj da uđe unutra, verovatno. Tu smo stali, u stvari. Evo ga! Ah! Kakav si ružan, bre! Отпала ти Кайла, брале, вучи се по патосу! Не дири ме сад док пием кафу. Оче, ће ме нађеш, мало сутра. Значи, унапред се извињавам, ако ми је глас мало без везе или ако шмрљим на нос. Али не може, људи, преладили смо се. Бежи, бре, наполје. Beži napolje! Odlazi! Odlazi! Tako je, uplašio si se, brale! Sad ću da se userem! Kako beše? Treba da odem u podrum. To je ono što ja znam. Sakaj me šorne, gleda ovo! Beži Macola! Beži Macola! Jao, evo, sad će opet da me... Sad će me sačga ovde, znao sam. Šta ovde imamo? Ne. Tišina, bre. Aha. Čekaj. Da kažemo ovde šta kaže. U sredu 10. februara 1954. godine hipnotičko eksperimentisanje i istraživanje je nastavljeno u zgradi 13 Mount Massive Preserve u Koloradu using the following subjects. Post, da vidimo ovako, material abridged. A post hypnotic of the night before point and finger you will sleep was enacted. Mr. Jackson and Pierce immediately progressed to deep hypnotic state with no further suggestion. Miss Pierce was then introduced that she would use every method at her disposal to awaken Mr. Jackson. Now, in the deep hypnotic state and following this,
This should pick up nearby pistol and fire it at me. Da. Ovde govore o nekom stanju duboke hipnoze. Ovo možete sami da pročitate, da vam ja sad ne prevodim, da ne gubimo vreme. Znači, zaustavite snimak, idemo dalje. Šta je bre? Šta je bre s tu vašu muziku dosadnu više bre? Dokle će me plašite? Ja sam Acola, ne salami vi. Oho. Juhu. Gle, sad kad mi skoči neki đavo ovdje. Sad će da mi skoči neki đavo, znam! To world press space by monitor... Was... Aha! Who's there? Tu si, sine! Tu si, brale, znam te da si tu! Sad će me sačga nešto ovde. Turn on two gas pumps and the main breaker to restart the generator. Pa gde su ti gasne pumpe, bre, sad će me se... Oho! Visi, visi, visuljak, trči, trči, trčuljak, a? Ispandovali te lepo, bato! I sad će dođe! Da. Mnogo sam se ukenio. Čekaj, kad je mrak, ne možeš mi ništa za to što ni ja ne vidim ništa. Sad će da ti zasvetli, brale. Marš. Ja, mnogo si opasan, ustro sam se. A! Aha. Saka me, sačga nešto! Kako se menja baterija, beše? Marš! Kako se menja baterija, čekaj! Kontrole! Na R! Dobro. Fuck! A, majke ti ga! To je svaka mesačka. Ušuju u vodu, dobro, dobro je! Gledaj, sad će me vidi! Otvaraj, Macola! Evo ga. Opet ulazi unutra. Opet ulazi unutra. Nisam tu, brale! Izađi napolju! Kako on možda bude svestan kad je jebeno čudovište hipnotisano? Tišina, ne plaši se. Gle sad ovo! Fuck, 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 Chris, ovdje!
dve pumpe i sad treba ono tamo da upalimo da me ovaj čoban ne vidi. Opet otvara ove đavole. Ma idemo sad da sve ili ništa! Jebeš ga. Gde si majke ti ga nabijem? Marš bre! Marš! Kaki si ružan! Čime bre? Dođi, dođi, dođi! Što je bre? Kako da te udarim bre? Idiot jedan mutavi! Gotovo sam, če da me ubije! I cepo me ko ništa, ja me kike ti jebem! Ponovo ista priča, a? Čekaj. Sad će ti da vidiš svoga boga. Šta kaže sad? Gdje je main breaker, majke mu ga? Idemo nazad! Dobre. Kako si glup ko noć? Aaaa, majke ti ga! Kaka si, što ne mogu da te udarim s nešto, bre? Da ti cepam ko ništa, bre! O, kaki si ružan, jao, kaki si ružan! Dobro, sad ćeš biti ubiven, sad ću ti cepam ko ništa, brale, samo da znaš. E. Sad će da viš ti toga boga. Nema niko, ko je? Nema niko. E, ovdje ima nešto, da vidimo šta ima ovdje. Ne može. Verovatno tu treba da idemo posle da uključimo ostalo. Sad ćemo da vidimo. Onaj nije toliko strašan, više je ružan nego što je strašan. Više je ružan nego što je strašan. Uđi lepoto da te vidim, uđi slobodno! Ima li te, alo, čorčo? Tako je, tako udari blago meni. Nema se bališ bravu! Lagano, brale, lagano! Hoćemo jedan selfie, lepoto! Kaki si? Au, tebi, brale, ugradili sarnatovo oko, koliko ja vidim. Ajde, glup si, kao noć, marš napolje. Izađi napolju.
tamo! Ulazi brzo! Prc! Semenke! Prc. Znači, vidio me. Sakaj mi otvori vrata. A možda i neće. Aha! Pogrešan ormar, brale! Sakrio sam se opet! Čujem samo ovu slušku. Čujem vodu. Ajde, udari me! Idiote, jedan retardirani! Kaki si mutav! Tata, ajde, juri me, glupaku, hoćeš malo, Morgan! Uhu! Idemo vamo! Odlično! Zatvare vrata! Brže u loker! Haha! Prc! Jel ušao? Alo! Tako je, udaraj, ne možeš mi ništa! Pijem kafu i uživam, brale! Opet se obalio vrata, ne mogu da verujem! Ajde da vidimo da li ćemo sreće do nas! Aha! Opet pogrešan, lutko! Macola zna gde da se sakri od nakaze ko što si ti! Ajde, da čujemo da li šljapka voda. Iziđi. Napeta muzika. Tera nas da izađemo napolje. Pa će da izađemo napolju. A ima tu negde taj prekidač. Nazad! Tu si čoba, ne vidim te! Izađi napolje! Molim lepo! Nemoj mi se šunjaš tu! Baterijom istroši, nemo ne vartine! Ko neka što su bilo, oni ko blokšići velike. Okej, palimo night vision. BU! A, pobego si! Dobro. A gde je taj glavni switch? Dobro. Ovo je neka prostorija na kraju. Možda ovdje ima nešto, a jeste, tu smo, odlično. Evo ga! I sad nema gde da se sakrijemo, verovatno. Imamo. Da. To smo već naučili. Čim nešto aktiviramo, on se nađe. Čekamo ga da dođe sad. A možda i neće. Tišina! Pa nije došao. Dolazi!
Evo ga! Uvek mora da dođe, tup su tupavi! Ne može pravu samo da uzme da ga oblajzne malo, mislim da ga obrne. Utata, da li će me nađeš? Ha, tup su ne! Ha, opet pogrešan. Kako si glup. Glup si kao noć, brale! Tako je, tako je. Čujem samo desno uho. Utata! Utata! Šta je ovdje beše? Zaključano, dobro. Fuck. Neće valjda ovdje da dođeš sad. Idioti jedan mutavi, da li je moguće, fuck! Sad ćete namamimo ovdje, tupsone jedan. Hoćeš malo sutra, ne možeš da me stigneš, ja sam brzi Gonzales. Idemo! Ajde Macola legendo! Tako je Macola kralju, idemo! To je to, jurimo se! Utata! Ajmo, ajmo, Tupsone! Ajmo za mnom! Uhu! Shit! Opet sam pogrešio, nisam! Ajmo vamo, ne može! Idemo vamo! Ovdje smo prošli! Ajmo! Pokret Macola! Uhu! Ajmo! De security room, vamo, trči! Ajde! To je to, to je to, to je to, to je to! Ajmo, klik! To! Šta je sad bilo? Sorry, my son. I didn't want to have to. Oče, šta sam zgrešio? But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Užas! Uglavnom, sinovi moji, to bi bilo sve za ovu epizodu. Ako vam se video, svi do lajkujte, ako nije, ne da radite ništa. Palac sam dole, nije dugme za download. Like, share, subscribe, ljubim vas Macola. Ja ću da izađem na kraj s ovim tupanom. Kako ću me pobijem, brale? Ima komačiće da vas udavim sve! Mrš!